Potom nas čeka jedan veliki posao da u skladu sa zakonom, statutom, se prilagodi rad mesnih zajednica, jer se time ima isto nekih izmena koje su jako bitne, ili da kažem suštinski bitne za mesne zajednice. Prva stavka, možda jako bitna, način izbora. Izbori će biti tajni i neposredni. Dakle, to je podrazumeva glasanje u glasačku kutiju. Znači, isto kao i svi drugi izbori. Izabrat će se savet mesne zajednice od, recimo, petoro, jedanaestoro ili koliko se odluči da bude ljudi u savetu, to bi bili kao odbornici, članovi saveta, jednako odbornici, jednako poslanici, zavisi na kom nivou. Oni će odlučivati ko će biti predsednik, dakle, kao u skupštini. Onda mi moramo i da teritorijalno reorganizujemo mesne zajednice, da vidimo koji način je najbolji, jer sada imamo negde 89 mesnih zajednica, od toga negde nema ljudi, negde su dvoje, negde petoro, desetoro. Dakle, oni više ne mogu da funkcionišu kao mesna zajednica. I to treba reorganizovati na neki način na koji, eto, u lokalnoj samoupravi. Nije to posao, recimo, samo mene ili one kancelarije za mesne zajednice. To podrazumeva i rad skoro čitave lokalne samouprave po tim pitanjima, jer to je vrlo obiman posao. Kako reorganizovati mesne zajednice i krenuti sa novim sistemom. Onda oni će imati pravo na imovinu i moći će da mesna zajednica da zarađuje određeni novac pruženjem nekih usluga, imati imovinu, izdavati imovinu i tako dalje. Tako da imaju veći značaj po tom materijalnom, finansijskom, imovinskom delu, ali i načinu izbora i načinu funkcionisanja. Oni moraju da rade najmanje jedna sednica u tri meseca. Oni moraju da podnose finansijski izveštaj na kraju godine. Oni moraju finansijski plan pre, znači kao budžet u decembru. Ako toga ne bude, onda se raspuštaju, dakle, od strane gradskog veća. Tako da moraju da rade po tom principu i to su te promene. Dakle, sve ovo što je sada postojeće mesne zajednice, to će sve biti do u narednih par meseci već promenjeno i sve ovo što sad se, evo, izlazi se te, ne znam, ovde predsednik mesne zajednice, ovamo, onamo, sve to će biti promenjeno i bit će drugačiji sistem rada.